Kiks na startu novog šampionata protiv Čukaričkog, futbaleri Napretka pokušaće da isprave u narednom kolu u nešto izmenjanijem sastavu. Janković će zameniti Popovića na golu, a nakon crvenog kartona Božovića i kazne od 3 meča doći će do promene i u napadu. Trener Siniša Gogić u tim će uvrstiti i Tajnana Volkera, pojačanje iz grčkog Iraklisa. Radnički je promenio u odnosu na prošlu godinu skoro ceo tim. Vidimo, i juče su im licencirana 4-5 igrača. Znači, u zadnje nedelje dana doveli su negde 13-14 igrača. Tako da, i za mene samog, bez obzira koliko informacija imam, znači, to je novi tim. Pokušat ću da skupim sve informacije koje mogu da bi pomogao svom timu, ali mi ne menjamo svoj stil igre, znači uvek ćemo gledati i graditi naš stil igre i da završimo kako treba. Brazilac Volker nastupao je za 10 klubova i prema informacijama koje stižu iz kruševačkog superligaša bit će veliko pojačanje za Napredak. O novoj sredini za sada govori u superlativu. Sa Gogićem sam već radio i sarađivao u Grčkoj. Znam kako radim i to je razlog mog dolaska u Kruševac. Vrlo sam srećan što sam ovde i prijatno sam iznenađen organizacijom kluba. Lepo mi je ovde, timom sam veoma zadovoljan. Želim da dam sve od sebe za klub i za ceo tim i želim da budem 100% angažovan i 100% profesionalan. Volker je potpisao ugovor na godinu dana. Inače, do završetka prelaznog roka ostale su još 2 nedelje, što će u klubu pokušati da iskoriste i pojačaju napad.